Još jednom dobrodošli u klub vrhunskih šampiona i večera sa nama jedan od najboljih libera, dakle, koji je igrao na Beogradskoj Marakani, Boško Đurovski. Još jednom dobro nam došli. U prethodnoj emisiji taman smo lepo došli do Švajcarske, do toga da Švajcarci ni malo nisu naivni i da sve ono što rade, rade planski i to na duže staze. Kako funkcioniše i kako je funkcionisao kod njih fudbal u tom trenutku? Pa da, samo odlazak u Švajcarsku je bio onako iznenađenje za ljubitelje fudbala jer su mislili da Đurovski zasluži možda da ide u neki veći klub. Moram da kažem da je bio interesantan u razgovoru sa Džajićem kasnije. Marasej je bio u igri u to vreme, ali Marasej se odlučio za, čini mi se da se zvao libero Mozer. To je Brazilac koji je igrao za reprezentaciju i stvarno, kaže Džaja, nismo imali šanse, kaže, on je bio veliki igrač, standardni član brazilske reprezentacije. Kasnije igrao ono čuveno finale protiv Crvene zvezde za Marsej. Tako da na kraju sam otišao, kako sam i rekao u prošloj emisiji, za Servet iz Ženeve, klub koji je među 3 najbolja kluba u istoriji švajcarskog fudbala, znači Grasshoppers, odnosno Basel i Servet su bili u to vreme 2, pa kasnije se Grasshoppers priključio i imao jednu seriju, recimo od 10-15 godina, gde su bili nekoliko puta prvaci. I moj odlazak tamo je, pa i meni je bio onako, da kažem, pod znakom pitanja kako se tamo igra fudbal. Ali na prvim utakmicama već se pokazalo da Švajcarci itekako znaju da igraju fudbal i da imaju dobre klubove. Kasnije smo vidjeli da je Grasshoppers održao lekciju ovdje Crvenoj zvezdi kada je posle toga Zvezda bila šampion Evrope, pa u narednom periodu je Xamax izbacio Crvenu zvezdu. Tako da fudbal je igra, pogotovo u zadnjih 20-30 godina, gde ne pobeđuju uvek baš bolje. I Švajcarci, ja volim da kažem, ne znaju koliko ne znaju i onda onako pokupe stvari iz drugih zemalja. I kada je sport u pitanju, kada sam ja počeo da učim za trenera, znam da je njihov savez napravio plan i program koji je podelio svim klubovima, da narednih 4 godine se baziraju na defanzivu, koju su uzeli od Italijana, koja je baza bila italijanska, znači poznata reprezentacija, fudbalska škola, koja je stvarno u defanzivnoj fazi došla do nekog velikog nivoa, pa su kasnije u tom planu njihovom od 4 godine bazirali se na ofanzivnu fazu, a to su uzeli recimo od Francuza. Francuzi su poznati po toj ofanzivnoj igri, tako da napravili su jedan sistem i mogu da vam kažem, znači od tih 90. godina, kada sam je počeo da učim za trenera, 91. godine tačnije, Švajcarci su, odnosno i dan danas igraju zapaženu ulogu u svjetskom fudbalu. Znači sve njihove selekcije od pionira, od kadetskih reprezentacija do nacionalne selekcije imaju velike uspjehe i također kada su klubovi u pitanju Basel, Grasshoppers i sada Young Boys u novije vreme. Kada ste vi odlučili da, i koji je to bio trenutak da kažete sebi, sad više ja ne mogu da igram, sada ću da se bavim trenerskim poslom? Kada ste u stvari znali da ćete se baviti? Evo sad čujem da 1991. ste već počeli da učite za trenera, znači za vreme dok ste još bili aktivan igrač. Da, imao sam sreću. Ja moram da kažem da sam u Servetu isto bio šampion kao igrač. Posle 20 godina, da kažem, posta Serveta. Trener je bio Petković, moram da pohvalim. Pokojni Ilija Petković. Bili smo šampioni Švajcarske ubedljivo. 1993. godine ekipa u kojoj su igrali Sonny Anderson, kasnije vedeta i Marseja i Barcelone, jedan Oliver Neville koji je bio legenda nemačkog fudbala. Ja sam igrao libera i nekoliko reprezentativaca Švajcarske. Stvarno smo imali moćan tim i to sam morao da podvučem i da isto dam omaž gospodinu Iliji Petkoviću koji je ostao u srcima navijača Serveta.
I sada da se vratim na tu trenersku školu. Imao sam sreću da kondicioni trener, kada sam bio igrač i kasnije kada sam postao trener u Servetu, bio čuveni instruktor FIFA, Michel Richard, koji je kasnije napisao i knjige o fudbalu pod sponzorstvom FIFA. On mi je rekao dok sam igrao, kaže, Boško, ja vidim da ti razumeš fudbal, kaže, i molim te da upišeš trenersku školu u Švajcarskoj. I kažem, što? Kaže, mora da upišeš, kaže, dok igraš fudbal, ti imaš privilegiju, kaže, da preskočiš neku fazu. Da ne počneš, recimo, od one najmanje diplome. To, kaže, možemo da odemo na 2 kursa od par dana, kaže, da dobiješ tu početnu, kaže, to je diploma za monitore, tako oni zovu. Da kažem, to su diplome za trenere petlića, mlađe kategorije. I kaže, dok igraš, kaže, ćemo odmah, kaže, da ideš za diplomu C. I dan danas postoji to i u Srbiji i u čitavoj Evropi. Jer kaže, počet će, kaže, za par godina, on bio upoznat, morat će, kaže, igrači da imaju pro licencu. UEFA pro licencu. Kaže, UEFA će da uzme ingerenciju, kaže, nad fudbalskim diplomama, kaže. Neće se važiti, kaže, fakultet ili viša škola, kaže, u Švajcarskoj ili vašu, pošto je on znao da i u Srbiji postoji, u Jugoslaviji, odnosno viša trenerska škola. I stvarno, svaka mu čast i hvala mu i dan danas se čujem i evo obećao da će dođe da posjeti Beograd, nikad nije bio. Sada živi u Portugaliji, tako da, zahvaljujući njemu, počeo sam da budem trener i završio sam karijeru u Servetu posle titula 1995. godine sam završio i moram da kažem to, evo vama ekskluzivo, ja sam bio trener i igrač u filijali Serveta zadnju godinu, 95-96. To je mali klub Šenoa, kao recimo ovdje sada što Zvezda ima recimo grafičar ili Partizan Teleoptik. Ja sam je završio igračku karijeru kao trener i igrač. I bili smo drugi na tabeli, tako da sam bio veoma uspešno počeo trenersku karijeru i kasnije kada se vratio, kada je Boško preuzeo Servet, ja sam bio njemu asistent i vodio sam mladi tim Serveta i tako sam ostao. U Ženevi sam bio 12 godina. 6 godina kao igrač i 6 godina kao trener. I bili smo šampioni. Ja sam bio asistent 99. ponovo sa trenerom Švajcarcem i kasnije, prema sam se vratio 2001. godine, bio sam asistent Lucianu Favru, koji je trener sada Borussia Dortmunda. Osvojili smo kup na otvaranju Bazelovog stadiona, tako da prelepe uspomene i Ženeve i Švajcarske, koja je možda sa Japanom najbolja država na svetu kada je u pitanju život. Prije nego što dođemo do Japana, moramo malo da se vratimo u Crvenu zvezdu. Odnosno, vi se 2001. vraćate u Srbiju i tu vodite, kao trener ste nekoliko klubova, da kažem. Da, sa Filipovićem sam bio asistent. I Crvene zvezde, tako je, u Zvezdi, tako je, kup. Sa Filipovićem, da. I vodim po nekoliko klubova, tačno. Tako je. Onda 2007. Čuvena 2007. godina kada preuzimate posle Dušana Bajevića, je li tako, Crvenu zvezdu i u 25 dana 3 derbija. Ni više, ni manje nego 3 derbija. Da. I sad ja moram da vas pitam da li je to tačno da ste pred prvi derbi okrenuli Piksije i rekli ovu pobedu posvećujem tebi. Je li to tačno? Da. Otko ste znali da ćete pobediti? Pa imao sam osjećaj. Ja uvek znam kad ću da pobedim Partizana. To nije bilo teško pobediti. Šalim se. Da, preuzeo sam posle Bajevića, čujem njegov odlazak. Poznao sam dosta dobru ekipu i Piksije kao predsjednik imao potpuno poverenje. Spekulisalo se i kasnije kada sam uzeo duplu krunu, doći će ovaj trener, onaj trener. Piksije video da Piksije znao me kada sam bio trener u Nišu. Par puta je dolazio i video da koliko ja znam, tako da nije bilo pitanja da će da mi da tim Crvene zvezde. Jer mi smo vodili na polusezoni, čini mi se 12 bodova ili 13 ispred Partizana i onda dođe nesrećni derbi gde gubimo 4-2 od Partizana na stadionu na Marakani u to vreme.
Pa izgubimo od Vojvodine 3:0 i navijači počeli da skandiraju Duško odlazi, on ode, onako iznenađujuće i ja preuzem tu ekipu. Ja sam bio siguran da ćemo, imali smo stvarno veliki kapacitet, veliki igrač u tom timu, ali jednostavno se nešto je ušlo u tom periodu, početkom te prolećne sezone. Došao je Ailton, nekako i kod igrača i kod navijača se stvorilo, ne znam, neko nezadovoljstvo. To se ispoljilo nekako na terenu i onda je to trebalo nekako zategnuti i ja sam to preuzeo i pravo da vam kažem, to niko ne potencira, ali na kraju kad sam preuzeo, bilo je 6 bodova razlike, a na kraju smo, čini mi se, 17 ili 18 bodova. Pobili smo vama Partizana. Vi meni sam vama. Partizana, da kažem. To vam nećemo zaboraviti. Pogotovo onu sljedeću utakmicu koju ste upravo odigrali na stadionu JNA kad uzimate titulu, praktično kada ste imali priliku da uzmete titulu 3 kola pre kraja. I to je ovako divna motivacija da čuju i vaše kolege. Dakle, kako ste motivisali ekipu pred upravo taj derbi. Da, a prvo da se vratim na ono pitanje, da nisam odgovorio, taj razgovor sa Pixijem. Stvarno to je bila prva utakmica od 3 dobijena derbija, znači u tih 25 dana. I nekako sam osjetio tu energiju kod igrača i imao sam neku pozitivnu tremu sam sebi. Onako, došlo mi je da iz kancelarije pozovem Pixija da mi on poželi, u stvari, mislim da mi on zvao, nije tačno, nije bitno sada. I ja mu kažem, nakon dosta emotivno, ja kažem, majstore, kažem, danas pobeđujemo, kažem, i ovu pobedu poklanjam tebi. Uz zahvalnost što je dao meni poverenje. Ja smo mi već pobedili na Čukaričkom, pobedio sam na Čukaričkom kupu, pobedio sam Ofka Beograda, ne znam ko još, na Marakani i Partizan dolaze posle tih par pobjeda i nekako video sam da je tim onako usponu i tu sam energiju i tu sam poruku stvarno prosledio Pixiju i posle utakmice kad sam došao gore u kancelariju, on kaže kako si znao majstore, pa kažem osjetio sam. U stvari to je neka potrebna, možda neka potreba da se iskaže ta energija, znam da je njemu teško. Znate kad vodite klub, kad ste predsednik, kad ste trener, imate neku tremu, imate i očekujete neku podršku, neku, kako da kažem, neku pozitivnu energiju od ljudi sa kojima radite. Tako da to je bilo onako, istinski sam osjećao, ali i jedna potreba da unesem neku pozitivnu energiju. Kako ste motivisali vaše igrače pred taj drugi derbi na stadionu JNA? Da, bežali smo to vreme, znači 9 bodova i ostalo je 4 kola do kraja. Idemo na stadion JNA, ako pobedimo, znači 12 bodova i praktično smo šampioni Srbije. I dupla kruna. I dupla kruna, da. To je kasnije bilo sa Vojvodinom. I spremam ja, kao i svaki trener, čitave nedelje pravimo taktiku, pravimo neke varijante, principe koje ćemo da sprovedemo tokom utakmice, što kaže sada plan igre ili game plan, sada neke moderne reči, sada tranzicija, game plan, sad su neki novi rečnik. I ja volim da napišem par stranica, znate, na onom flipchartu. I sada spremam se jednako 5 minuta, stvarno pre teorije. Sedim sam, onako, koncentrišem i kažem, šta da im sad kažem? Čitavu nedelju se spremamo, znaju u prste igru Partizana, već smo igrali jedan puta. Kako da ih motivišem sada? A znam da je potrebna, a ja sam nekako čini mi se dobar kada je motivacija u pitanju. Imam veliko iskustvo igračko i trenersko. I pade mi na ideja, pošto to vreme kada smo na putovanjima autobusom po Srbiji, onako u autobusu slušamo kasete, a igrači vole, pošto su sa navijačima dosta bliski, puštaju muziku
koju su napravili navijači, navijačke pesme. I znam da je Trajković, mali Trajče, je tu vođa kod igrača, da je najzagriženiji, najviše voli Zvezdu, čini mi se, ako može da se izmeri ljubav prema jednom klubu. I pade mi na ideja da prozovem Trajkovića da on napravi Štimung. I kako krenem iz kancelarije, ulazim u slačionicu i žao mi je što to nisam snimio. Kasnije imam neki snimak drugi. Ulazim u slačionicu i oni sad tišina, znate, derbi je tu, koncentracija, sede svi na onim klupicama. I očekuju sad da otvorim ko će da igra, da vidim tamo odbrana, napad, kako to mi treneri list po list. I ja stanem sam, otvorim prvu stranicu, kažem, znate ko igra. Ja sam već napisao sastav tima. I oni slušaju ovako i kažem, Trajče, sine, kako si dobar? Dobro sam, šefe. Kažem, ustani, Trajče. A Trajče kao, pa šta ja sa šefe, kao, šta sam uradio, kao? Pa kažem, ustani kad ti kažem, ja malo kao ošter. I on kao, a svi onako gledaju šta je sad. I Trajče ustaje kao, pa šefe, ništa nisam uradio. Pa kažem, nisam ti ništa pitao, kažem, popni se na klupu. Stvarno, šefe, majke mi nisam ništa radio. Ja kažem, popni se na klupu. Kažem, i ne pričaj puno. On se popne. Kažem, ajde, svi ustanite. Oni svi onako zabezeknuti u mene. Šta se dešava sad sa šefom? Kažem, ustanite svi gore. Oni ustadoše svi. Trajče, kažem, ajde me zapevaj. Kaže, šta? Zapevaj, kažem, još jedna pobjeda i titula. I Trajče se onako ozari kad je video da je to u stvari ta motivacija. I Trajče poče da peva još jedna pobjeda i titula. Bravo. I da svi prihvate. I oni završe i kažem, idemo sad na jedna, kažem, da pobjedimo, kažem, i da osvojimo titulu. I to je stvarno baš jedna priča i dan danas kad sretnem te igrače koje su i Bastu i Raškovića i Trajčeta i Šmucija golmana. To je to što ostaje za sva vremena. Za sva vremena. I žao mi je što nisam snimio, a mogo je jedan... Mogli smo da imamo sve, ali toliko ste nam lepo ispričali da, evo, ja imam tu sliku. Da. Baš je, tako je bilo. Otišli smo tamo i pobedili smo i postali smo šampioni sa 12 bodova razlike. Lepa priča, stvarno. I igrači koji budu gledali ovo, sigurno će da se sjete te motivacije. Evo ovako, da ne bude da će i večerašnja emisija da dođe do kraja, a da mi ne spomenemo Japan. Japan je veoma bitan za vas, također jedno lepo iskustvo. Odlazite tamo sa Pixima, ako se ne varam, ali tako? Da. Pa kada sam ja uzeo duplu krunu i kasnije sam posle utakmice sa Levadijem, gde smo pobedili od 1-0, tamo izgubili 2-1, uprava kluba na čelu sa u to vreme generalnim direktorom Zoranom Damjanovićem, koji je bio, kako da kažem, kolovođa te moje smene. A u upravi kluba su bili mladi Mišković, Mičović i neko drugo društvo. Su hteli da me smene da bi protiv Rangersa kao vodio neki iskusni trener ne bili ušli u Ligu šampiona. I doveli su Kosanovića. Pix je se borio, pričao mi sa njima, rekao je da Boško poznaje ekipu, nema veze, kaže, izgubili smo tamo, primili smo gol sa centra, to ljubitelji znaju. Šmotir Anđelović je primio gol sa centra, izgubili smo 2-1, ali nije bitno, kaže, ali da smo prošli. Kao se sad vratimo, recimo, onda smo trebali da Milojevića kada je 3-3 na Malti igrao ili Stankovića kada je izgubio da ga smene. Ali pravi rezultati
kada su treneri u pitanju i klubovi, dolaze kada imate kontinuitet. Tako je. To oni nisu razumeli, pošto nisu dovoljno poznali fudbal. Pixi nije mogao da se izbori sa njima, što je u tom momentu normalno, jer su oni finansirali. Znamo kakva je situacija bila teška u to vreme. Danas je teško, a kamoli 2007. godine. I Pixi daje ostavku negde pred zimsku pauzu. U međuvremenu ga zvala Nagoya da bude trener i normalno on mene pozvao, pošto znam moj rad. Kaže, majstor, je li bi išao sa mnom? Ja kažem, zašto da ne? Iznenadio, bio sam na moru već u septembru, onda oktobru znao već da će da ide za Japan. Nije imao pro licencu, ja sam mu tu malo pomogao oko pro licence, zajedno smo bili, a pošto nije mogao da nešto u Srbiji, pa smo išli sa Đorićem i nekim instruktorom iz UEFA u Makedoniju dole, on je završio to pro licencu da bi imao pokriće tamo da idemo. Odo smo za Japan, bili smo tamo 6 godina, predivnih. Znači, Japan, što mogu da pričam satima, kakva je to zemlja, kakav je fudbal tamo, kakav je respekt prema trenerima, prema igračima i uopšte u životu. I bili smo šampioni, to moram da kažem odmah, 2010. Nagoya nikad nije bila prva, nego smo mi uzeli tu prvu titulu i nezaboravno, stvarno 6 godina sa Pixijem koji je tamo božanstvo. Japanska J-liga, ali tako i Superkup Japana, osvajate sve to. Da. Kada smo u japanskom fudbalu sada, kada pričamo o njemu, ja moram da kažem, to je moje iskustvo sa Japanom, i mislim da ne može da se uporedi sa nijednom, kako da kažem, federacijom, sa jednom zemljom na svetu. To što sam tamo doživio, to neko iskustvo, ako mogu da isprečemo par rečenica, to je neverovatno. Kako su oni kao država organizovani, tako su i u fudbalu. Jedan primjer ću da kažem ovako. Ja sam igrao i ovdje, znači u Fudbalskom savezu Jugoslavije, koji je bio, igrao sam u Zvezdi, ali pod pokroviteljstvom Fudbalskog saveza Jugoslavije i u Švajcarskoj. I neki zakoni, neki principi koji stvori sistem, kakav je japanski, daju mi za pravo da kažem da to je nešto najbolje. Primjer, kada fudbalski klub u Japanu počne pripreme za sljedeću sezonu, on ima na raspolaganju, recimo, 25 igrača. A tih 24 igrača za tih 24 igrača zna se pre završetka prošlog prvenstva. Znači, bukvalno ovako. Kod njih sam završao prvenstvo u decembru. Već u oktobru uprava kluba razgovara sa trenerom i kaže mu da li će da ostane, da li neće. U principu kaže da trener ostaje. U novembru, iako se on složi da ostane, bez obzira da li ima ugovor da li ne, kažu sljedeće godine mi računamo na tebe, ostajem. Onda u novembru počnu da razgovaraju sa igračima kojima ističe ugovor i krajem novembra, početkom decembra sa igračima kojima ne ističe ugovor. Svima kažu do znanja ko ostaje, ko ne ostaje. Znači, to je nevjerovatno. Znači, prvo sa trenerom, trener kaže na koji igrače računa, bez obzira da li ima ugovor ili ne. I jedan moment na kojima sam se rasplakao, kad sam prvi put i svaki put kad sam završava sezona, kod njih je običaj da posle zadnje utakmice se napravi sastanak. Znači, uprava kluba i igrači. U tom momentu klub zna ko ostaje, ko ne ostaje. I igračima nagovesti, znači dan pre ili dva zadnje utakmice. To je nevjerovatno. I znate šta, fudbaleri uopšte u životu nije prijatno kad odlaziš sa nekog radnog mesta, da kažem, ili da li ima ugovor, da li nema. Na tom sastanku digne se igrač po igrač, znači predsjednik priča, pa trener priča i kaže sada predsjednik kluba ili neki portparol, tamo nije bitno ko kaže, nažalost, ovi igrači ne ostaju, prozove pojedinačno. Recimo 5 igrača ne ostaju.
i kaže, ajde, na primjer, Žiko, ti ne ostaješ, kaže, izvoli. Igrač ustane ispred svih igrača tamo, dođe, pokloni se svima i kaže, drago mi je što sam proveo 2 godine, 3, 1 godinu. Ja sam ponosan što sam bio član ovog kluba, kaže, želim sve najbolje. I ja sam sad dosta emotivan kada to pričam. I ja u pojedinim momentima znam da igrač ima ugovor, ali da ne ostaje. I znam da mu je teško i da je ljut protiv kluba i ljut na nas trenere, ali to dostojanstvo kod Japanaca je neverovatno. Znači, ja vidim da on ide i plače i pokloni se. Evo vidite, nas dvoje smo emotivni, tako. On se pokloni i kaže sve najbolje. Još ćemo mi da rastemo da bismo došli do tog nivoa. Neverovatno. Eto, ja sam dosta emotivan kada pričam o tome. To je to dostojanstvo, to je ta čast. Hvala vam što nama hvali. Eto, hvala vam što ste nam ispričali ovu priču. Ovo ne znam da li je iko mogao da čuje, ali je potrebno, dakle, i ovo da se čuje, da znamo. Ali to je to, da se izvinjavam, znači, to je isto pouka za naše klubove, za čitav svet, da znaju, kako da kažem, da klubovi, da igrači budu na čisto. Kod nas, tamo eventualno može jedan ili da dođe novi, što znam neko, 1-2 igrača iz Brazila dođe u stranca. A ovdje kod nas počnu prvenstvo, mi ne znamo pola tima, znači 15 igrača možda da stigne ili da ode. Znači tu nema uspeha, nema boljitka u jednom takvom radu, u takvom sistemu. To sam htio da kažem. I nikada, evo, nažalost, se neće dogoditi da neko prestigne i vas po broju odigranih utakmica u crveno-belom dresu, upravo iz tog razloga, zato što prebrzo mladi odlaze iz klubova, prekratko se zadržavaju, dakle, igraju za svoje matične klubove. Koliko god je u vaše vreme to bilo za vas možda malo nezgodno da vas puštaju tek posle 28. navršene godine da idete u inostranstvo, toliko se sad pokazalo i sad svi nekako kad vraćaju film shvataju koliko to u stvari bilo dobro i za naš fudbal, koliko bi to bilo mnogo bolje. Ali to su neka druga vremena bila. Hvala vam beskrajno što ste nas vratili u to vreme. Hvala vam puno i na ovom iskustvu koje ste imali u Japanu. Nadam se da će oni koji mogu da utiču na takve stvari da ovo čuju i da počnu da primenjuju i kada je naš, ne samo fudbal u pitanju, naš sport u pitanju, nego uopšte ceo naš život. Hvala vam beskrajno. Meni je bilo zadovoljstvo da ispričam neka svoje iskustva. Ima tu dosta toga, pa ćemo, da će Bog, imat ćemo kad dođe malo lepše vreme, kad ogreje sunce, je li dogovoreno? Dogovoreno. I držim vas za reč. Hvala vam beskrajno. A hvala i vama što ste se i večeras družili sa nama. Ako ste uživali bar upola onoliko koliko sam ja uživali, onda ste bili na pravom mestu. Za 7 dana svako dobro.